Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovu jednačinu gde je potrebno da nađemo čemu je jednako x, x nam je nepoznato, mi znamo da koliki su f od x i g od x. Da bismo rešili ovu jednačinu da je f od minus 1 od x jednako g na minus 1 od x, potrebno je da nađemo inverzne funkcije ovih naših funkcija f od x i g od x, znači traži nam se ovde ovo f na minus 1 od x, ajmo to da nađemo. Mi znamo po definiciji da kad imamo da je f na minus 1 od f od x jednako x. E sad, da bi neka funkcija imala svoju inverznu funkciju, potrebno je da to preslikavanje bude bijektivno, odnosno da funkcija bude 1, 1 i na. Međutim, ovde, da kažemo, odokativno se vidi da će to biti slučaj, tako da nema potrebe to da se proverava. Ipak, ako želite to dodatno da proverite, a ne znate kako, možete da nađete dosta videa na našem kanalu vezanih za tu temu. Ajmo da se vratimo sad na zadatak. Dakle, imamo ovde da je f na minus 1 od, umjesto pišemo ovo f od x, mi imamo po tekstu zadatka čemu je jednako to f od x, to će biti jednako 3x minus 5 i to treba bude jednako x. Sad uvodimo smenu ovo što je u zagradi, da je jednako nekom novom slovu, stavit ćemo da je to neko slovo t i onda ćemo rešiti ovu jednačinu po x, znači ovo minus 5 prebacimo sa desne strane, to će biti plus 5, 3x će dakle biti jednako t plus 5, podelimo celu jednačinu sa 3, x će biti jednako t plus 5, pa kroz 3. Sad kad uzmemo i vratimo se ovde, znači gledamo ovu funkciju, bit će f na minus 1 od, umjesto pišemo 3x minus 5, pisat ćemo t, pošto imamo da je ovo 3x minus 5 t, i to treba bude jednako x. Umjesto pišemo x, mi ovde smo našli koliko je to x, x nam je zapravo t plus 5 kroz 3. Ali s obzirom da ovde imamo da je sve po promenljivoj t, a nama treba po promenljivoj x, imat ćemo da je f na minus 1 od x zapravo jednako x plus 5 kroz 3. Slično tome, potrebno je nađemo čemu je jednako g na minus 1 od x, opet po definiciji imamo da je g na minus 1 od g od x jednako x, odnosno g na minus 1 od g od x je zapravo 5x minus 3. I to treba bude jednako x, odnosno opet sad ovde ovo što imamo u zagradi, uvodimo smenu da je to jednako nekom slovu, ajde može opet da bude slovo t, to je odvojeno od ovog ovde, imat ćemo sad da je 5x jednako t plus 3, dakle ovo minus 1 smo prebacili, minus 3 smo prebacili, postalo je plus 3, podelimo celu jednačinu sa 5, imat ćemo da x jednako t plus 3 kroz 5, i sada kada vratimo ovaj tu, kad se vratimo na ovo g na minus 1 od g od x, odnosno na ovaj donji, pardon, umjesto da pišemo 5x minus 3, mi ćemo pisati t, pošto smo ovde dobili da je to jednako t, i to treba bude jednako, umjesto da pišemo ovo ovde x, pisat ćemo da je to t plus 3 kroz 5, i vratimo da to bude po promenljivoj x, a ne po promenljivoj t, znači to će biti x plus 3 kroz 5. I sad po tekstu zadatka ova dva su jednaka, znači imamo da je f na minus 1 od x jednako g na minus 1 od x, to nam je ovaj uslov zadatka. Znači drugim rečima imat ćemo situaciju, dakle f na minus 1, najpre pisat ću ga, od x jednako g na minus 1 od x, to nam kazuje zadatak, a mi smo dobili da je ovo f na minus 1 od x zapravo x plus 5 kroz 3, to treba bude jednako g na minus 1 od x, to je x plus 3 kroz 5. Želimo da se oslobodimo ovih razlomaka, množimo celu jednačinu sa 15, imat ćemo 15 puta x plus 5 kroz 3, da je jednako 15 puta x plus 3 kroz 5, skratimo ovde ovo sa 3, ovde bude 1, ovde 3, znači imat ćemo 3 što množi x plus 5, da je jednako ovde skratimo 15 i 5 sa 5, ovde 1, ovde 3, to će biti jednako 3 što množi x plus 3, pardon, ovde je bilo 5,
a ne 3. Loše sam skratio i sad ovdje množimo svaki sa svaki, znači množimo 5 puta x, to je 5x, množimo 5 puta 5, to je plus 25, treba bude jednako 3 puta x, to je 3x, i 3 puta 3, to je 9. Prebacujemo x-ove sa leve strane, imat ćemo 5x minus 3x, a ovo minus, plus 25 prebacimo sa desne strane, to postane minus 25 i plus 9 prepišemo. 5x minus 3x, to će biti 2x, da je jednako minus 25 plus 9, to je minus 16. Podelimo celu jednačinu sa 2x, će biti jednako minus 16 podeljeno sa 2, x će biti jednako minus 8. I to je rješenje ovog zadatka. To je to za sada. Pozdrav!